Imam pitanju. Srbine? Znate kada je posno ili ne? Zato što samo sa ukusom ne znam kako. Bonjour ljudi, danas hoću da jedem nešto slatko i sa Voltom imam domaće palačinke. So šta imamo? Nešto posno? Kaj si ja? Nutella. Šta je posno? Mislim da je džem. Odlično. Ajde da probam kajsija. Nije puno sladak i to je dobar, zato što ne obožavam kada je baš sladak. Nutella. To je ukus moj života. Ako želite slatku pauzu, koristite moj kod DFabian i naručite domaće palačinke. O Bože.